kiše, gledaj, raspitam, gledaj. Otiče mene auto dobro. Gledaj. Još dodaj, još se povećava, Ubrzaj, Božde, navi. Povećava još. Sad jedno vrijeme zapiće pa će ponovo uzeti. Navi, sad je zapiće. Pošto znam. Joj, sjedi je vrlo otvorena vrata u njega, u prozor. Ja volim ovaj kurac vađe, nisam neki kvada. Ja moram unići njega. A šta će vađe? Vidio krov. Osta krov jebo vađe. Vidio ono tam. A zgrade je vidio. Sad pada kiša. Vidi, sad će dan red prođe pa će opet pojačati svjetlo. Ovo tornada. Sad leji, sad udara kiša na Gusmanska. Sad će opet.